recimo, s obzirom da da cena, se cena digre glavnu ulogu, dobro se mogu otvoriti da pričam. Rok je 52 dana. 52. dana u ponoć mi znamo je li neko konkurisao za taj paket aerodrom ili nije. Ako nije aerodrom, izdali se varijantom gdje ide sa normalnom cenom i onda sigurno prolazi. Ako je neko konkurisao, onda aerodrom ima B varijantu, izlazi sa ponudom da vozi za 1 euro. Ispod, da kažem, ekonomskog minimuma, onda će oni morati... Mislim što su priča, da ja te volim na sedmi priča, da mi se ne... Pa ne, ali me sad pitate, onda ja moram kažem... Ne, ja kažem, stvarno me ne interesuje te varijante. Pa da ja govorim o javnom preduzeću, ja govorim... To je te priča, ti će priča o delu, ja se ograđem od ovakvog razmišlja. Molim te.